Šta misliš o ovoj zelenoj agendi koja se propagira i koja bukvalno diktira ljudima da, da pređu na neke druge načine, da kažemo, evo sada zimi, jeli, grejanja, a u situaciji kada su energenti poskupeli, vidimo da Nemačka razmišlja o novim nuklearnim elektranama, Francuska takođe, da se otvaraju termoelektrane, a nama govore da treba da napustimo sve to. Nemačka je zatvorila gotovo ove nuklearne pod tim velikim pritiskom. Mi smo imali nestašicu struje u Danskoj, zato što je Danska 78% proizvodnje na vetar. Na vetar. Vetar nije bio i tap, stalo sve ostalo. Znači, po analizama koje imamo u Srbiji, znači 4% je samo ova, ta zelena struja, ali ona je tri puta skuplja. Osnovno pitanje, ko to plaća? Pa mi. A ko smo to mi? Pa mi građani. Pa što mi tri puta skuplja nešto plaćamo? Pa zato što za, zelena struja. Ajmo da vidimo koliko ima vetro ostavljenih na svetu u hiljadama tona koji ne znaju kako sada da ih recikliraju. A koliko ima kvadratnih kilometara solarnih panela koji ne znaju kako da recikliraju. A šta ćemo sa ekosistemom ptica, pa ptice čiste, pa sve, šta ćemo sa tim ekosistemom koji je tu upropašćen sa, i tako. Znači sve ima svoje, da ne pričam ono u Srbiji gde su već ove ekološki pokreti sve pokazali da dođe baraba, dođe i zagradi rečicu jednu na kojoj se svi izvori i on napravi mini hidroelektranu i potpuno uništi unutra sve što se dešava. Znači, to je veliko pitanje. Mislim da je Evropska unija, i to sada kada čitate recimo nemačke stručnjake, ajde od njih da krenemo, da ne pričam holandske, danske, ali nemačke najviše, francuski, da je to jedan potpuni promašaj strategije preko ovih alternativnih izvora energije, da je to nanelo ogromnu štetu. Rusi to vrlo vešto koriste. Za gledaoce, oni koji nisu znala, nedavno nisam ni ja znao, ali eto, čitam ogromnu građu, vredan sam pa čitam, ne, ukrštam podatke, znači nemam insajdera, nisam špijun nečiji, kako kao špijun, pa mi oni sad ostavljaju, ne, nego samo imaš srpski kvantni um, čitaš i ukrštaš podatke. Tako radim 40 godina. Znači, glavno skladište u Nemačkoj za gas, koji ima iskorišćenost trenutno 4-5%, znači nema više gasa, jer su Nemci vrlo vešto iskoristili da skup gas tu stave pa preprodaju, je vlasništvo, znaš koga? Gazproma. Na tome, vrlo jednom mudrom geostrateškom politikom, znači kada bi se uzeli masa industrije po Evropi, pa videli ko su pravi vlasnici, recimo, znam jedan